1. Dobrodošli na Nauka Fit podcast, ovo nisam dugo rekao, meni je drago da mogu danas ugostiti svog fellow youtubera, znači, koji znači, svoj influencerske grane širi na YouTube i vidi se da je zaslužio. Odlično je napravio kadar, autofokus, znači ja sam bio već predao se, međutim Darko je to napravio, znači već ja svoje neke influencerske grane kod tebe širim sa video editovanjem i tako, baš su lijepi vlogovi i želim danas da pričam generalno o tvom tom YouTube kanalu, da vidimo šta si sve do sad napravio i šta slijedi. Pre svega hvala ti puno na pozivu i uvek se sa velikom radošću odazovem tvom pozivu i uvek ću rado ovde biti gost, tako da eto nas opet ovde, a to što si rekao za YouTube i za taj editing i to sve što ti se dopalo, to je možda i početnička sreća, tako da možda to ide i nizlaznom putanjom, ali vidjet ćemo, šalim se. Hvala i tebi puno za sve sugestije koje si mi dao i imao si dosta veliku ulogu i bio si bitan faktor na tom početku da mi ukažeš na neke osnovne sitnice oko editinga, da vidimo šta, kako, jer uopšte nije naivna stvar. Znaš, svako kad krene YouTube misli to je samo, snimi sadržaj i znaš, gotova priča, ali realnost je da je snimanje sadržaja i ta ideja koju ti imaš u glavi pa možda i manje od pola posla, bez preterivanja. Znači, tako da tu ima puno toga, a i generalno kad ti vidiš ceo YouTube i tu scenu po pitanju fitnessa, generalno pošto smo mi opredeljeni na tu stranu, mnogo je podignut standard. Znači, od tebe se sada kao nekog content creator očekuje da budeš i mnogo dobar editor, da imaš i da kažem tu neku rediteljsku stranu bukvalno, jer su stvarno standardi jako visoko, tako da možeš ti da snimiš i nešto da bude onako raw, ali treba da bude editing na onako barem nekom, da kažem, pristojnom nivou. Meni je to bio od starta cilj, pošto ja nisam iz te priče, ti vrlo dobro znaš, i meni je bio glavni cilj od početka da to bude reprezentativno, da bude okej, ne mora to da bude na nekom visokom nivou, ali da ne bude onako skroz amaterski, što se kaže. Eto, to je to. Jest, i sad baš gledam, imam neki par stvari koje baš teme koje bi s tobom htio načeti, što nismo se unaprijed dogovorili, a znam da će biti jako zanimljivo, pogotovo što su Omar Isuf i Eric Helms pričali u zadnjem podcastu o tome. Prije svega, tvoji videi izgledaju jednostavno kao bum, to je to. Ali ko što si rekao, iza njih ima puno posla, puno znoja, iako je to samo stavio je kameru i on zna lijepo da priča, to njemu ide, znaš, kao leže jedno skroz. Međutim, koliko posla iza toga stoji, to sam saznu na vlastitoj koži sad u zadnje vrijeme. Pa da, znaš šta, isto mislim, meni par ljudi mi je dalo kao neku ideju, a što ti to ne bi snimio, onda da daješ nekom da ti to sređe i tako dalje, ali ja mislim da ti gubiš tako tu neku srž i da ne možeš svoju ideju da preneseš na konzumente te tvoje informacije u potpunosti. To je najveća limitacija i smatram da znaš, ja sam hteo od starta da naučim barem neke osnove po tom pitanju i uvek se vodim onom logikom daj čovjeka, nauči ga da peca, nemoj samo da mu daš ribu, znaš, tako da to je neka moja vodilja bila i mislim da to si ti meni rekao od starta i svi ljudi koji su iz YouTube-a, to je pričao i Saša Lazić i Miloš Stojanović mi isto rekao kad smo se čuli, kao samo kreni, znači tu nema šta, znači najbitnije je krenuti za početak i kasnije će to sve da ide svojim tokom i ti ćeš da dobiješ neke nove ideje i to će da ide uzlaznom putanjom, ali za početak je najbitnije samo kreni. To je to. Bravo. I sad ima recimo Jeff Nippard koji je zlatni standard za editovanje u fitness industriji, znači on je genijalan, kogod ne zna slučajno, pogledajte njegove videe, jako su zanimljivi, jako ih je teško napraviti. Znači ja znam koliko posla tu, ja vidim javno kontam sebi uvijek, da mi je ovako, ali ovo treba baš puno truda. A ja uvijek pogledam njegove stare videe, znači njegove prve videe, to je bilo prije svega nabacano svega jer nije imao plan, a drugo, editovanje, vidi se da ima potencijal čovjek, znači vidi se da ima... Da. Ali nije, i onda pogledaš to, i zbog toga tu sam sad temu, to je druga tema što sam baš htio da s tobom načinem danas, a to je to poređenje. Sad ti se porediš sa Jeff Nippardom,
u njegovih 10 godina iskustva u videoeditovanju i 20 godina iskustva u bodybuildingu. Apsolutno. Pa to je kao za trening, znaš, kad se ti porediš sa nekim koji ima 10-15 godina iskustva u teretani, onda ti očekuješ da imaš isti ili slične rezultate kao ona, ne vidiš sve ono što je iza toga. Kao ona analogija sa ledenim bregom, znaš, gde ti vidiš samo gornji da ono sve ispod se ne vidi. A za Jeff Nipparda je baš zanimljivo zato što sam skoro slušao neki podcast gde je, pa to je bilo baš kod Revive Stronger, to je Pascal i Steve su pričali da su imali nekog klijenta koji je prethodno sarađivao sa Jeff Nippardom i Jeff Nippard mu je rekao bukvalno izvini, ali ne mogu da ti posvetim vreme i pažnju koju ti iziskuješ jer sam se više posvetio u ovoj drugoj strani, znaš, editovanju i tako da on je imao, ako pamtiš i onaj podcast platformu imao Ice Cream for PRs, se sećaš toga? Da, i ono krenulo je malo i onda je stalo u nekom trenutku, ja mislim da je poslednji video izbačen možda prošle godine ili tako nešto, ali poenta cele priče je ako put all eggs in one basket, ako to želiš, onda stvarno može to da bude kvalitetno i da se usredsrediš samo na razvijanju te veštine. Ali ako radiš i neke druge stvari, onda automatski će kvalitet malo da padne, to je to. Jer ne možeš da napraviš pravi balans između 5 i više stvari gde je potrebna pažnja i energija. Ja malo više da kopamo po toj temi. Na primjer tvoje slike, kad te vidiš uživo, videli smo se u Novom Sadu, vidio smo se u Nišu isto ako Bog da skoro. I bit će vlog. Vlog je verovatno isto negdje sad ovdje na ovom videu. Mogli bi trening neki da snimimo, to obavezno. Ali nešto lagano ruke ili nešto ramena, tako da, može. Jer ja ću i listove na početku vezne. Može. Uglavnom poređenje. Sad recimo, tebe, kad sam vidio uživo, ti si još veći uživo nek što si na slikama. To kao svi kao hvala, znaš, to je kao potajno kompliment kome se ti nadaš, tako, znaš, kad ne, ali stvarno, definitivno, ja sam se zaprepastio, mogu tako reći, jer bilo je šta je ovo, znaš, ne mogu da vjerujem. Rekao si, porediš se s nekim ko 10 godina trenira, 20 godina trenira i ti misliš, ovo je najgore što su ljudi dezorijentisani, ne samo sad što se tiče ovog, nego šta hoćeš ti u životu. Kao, ja gledam recimo Darka Stankovića, ja hoću biti ko on, ali možda nemam najbolju genetiku i možda se ne trudim najviše, ali ja tu zapravo hoću da se ja kažnjavam s nekim jakim treninzima, kažem samo kao neki sad primjer, ali hoću da kažem dezorijentisani ljudi, kao ne znaju šta hoće i možda kad bi to dobili oni ne bi bili sretni, ili ne znam ni ja. Jel vidiš ti tako puno tih i onda, mislim, na kraju krajeva tema X koja se zove steroidi. Počnu da uzimaju steroide i onda uzmu steroide i ne postignu cilj i onda imaju, malterne, dobili su 2 minusa, a ni 1 plus. Apsolutno, mislim to je da, razumem te skroz, mislim to je neka skroz druga priča, ali često se i to prožima kroz teretanu, bez obzira koliko ja ne volim da pričam o tim stvarima, o korišćenju nedozvoljenih sredstava, opet s druge strane je to nešto sa čime se stalno susrećemo kao redovni konzumenti teretane, znaš, jer ti vidiš sve i svašte ljude oko sebe i klince koji uđu u tu neku priču glavom bez razuma i onda je, znaš, ti za sebe nemaš ni 2-3 godine gde si povezao trening, ishranu, kvalitetan odmor, da to sve bude u nekom kvalitetnom režimu dugoročni vremenski period, da ti vidiš da li ti to u stvari uopšte voliš, da li ti to radiš iz nekih pogrešnih razloga ili je neka druga stvar u pitanju i onda odjednom, znaš, tražiš neku prečicu. To je stvarno s neke strane i razumljivo, jer mi kao ljudi ne bi bili ovde da uvek nismo tražili neke lakše načine da ostvarimo svoje ciljeve, ali to stvarno u mnogim slučajevima može da bude kontraproduktivno jer te skloni od te neke suštine i ono što se kaže, ja stvarno često volim da koristim to, od drveta ne vidiš šumu. Znači ti se usredsrediš na jednu stvar, a ne vidiš sve ono što je sa te neke druge strane što bi trebalo da bude ono što se kaže temelj piramide. Tako da, eto, skroz se razumemo i kontamo po tom pitanju i apsolutno se slažem, nema šta. Ne mislim, ja sam znao da će ti htjeti obići malo ovu temu. Uvijek volim reći kad se priča recimo steroidima ili tako nekim stvarima, ljudi koji uzimaju, na kraju krajeva kad bi sad nešto rekao i oni koji bi se osjećali uvrijeđeni, to bi bila ta grupa što
znači sami su sebe rekli kakva im je orijentacija. Nešto tu neštima. Dok oni ljudi koji uzimaju, oni kažu to je to da to radim i opušteno, znaš. Da. Ne dira ih nikako to što bi sad ti ili ja rekli Apsolutno. protiv ili za to. Da, i ne razumem zašto bi neko krio ili pokušavao da ublaži sav taj neki svoj stav ili mišljenje. Apsolutno, to je opredeljenje i svi smo mi slobodni ljudi, svako ima punu slobodu da radi šta hoće u životu i tu nema šta. A samo mislim da ne treba praviti propagaciju nečega, znaš, bez obzira da li je to u pozitivnom ili negativnom kontekstu. Znači, to radim ja i ja mislim da je to ok za mene. Znači, da li ti ideš na trening, da li jedem 3 puta, 5 puta, da li ne znam ja šta god da radim, to je nešto što radim ja. I radiš ti i radi bilo ko drugi. Tako da, znaš, ti sve trebaš da usmeriš u odnosu na sebe, u odnosu na svoje ciljeve, mogućnosti, potrebe i tako dalje. Eto, to je i za trening, za bilo koju sferu životnu, tako da nema tu šta. Meni je bilo zanimljivo ovaj clickbait video, sad možemo napisati ovo kao titul, da te postavim pitanje, jako se čini, možda si ti to isto, možda se toga sjećaš, Jeff da je pričao kad je on imao onaj preokret, jer on je natural bodybuilding, on je prirodni bodybuilder, jako je nabildan, ali kad vidiš njegovu mamu skontaš odakle, njegova mama ima ruke, znači nenormalne, to vidiš odmah odakle su mu geni. I on je bio na nekoj, recimo, preokretnici, da li će na raskrsnici, da li će da uzme ili ne uzme. To je baš bilo razmišljao o tome jedno vrijeme. Da li bi ti kad uzeo, i koji bi razlozi bili ako bi kad uzeo steroide? Pazi, mislim, bilo koji vežbač koji je malo ozbiljno u ovoj priči, znaš, misli o tome i to, znaš, koliko bi to doprinelo kvalitetu života, kvalitetu, mislim, u ostalom i kvalitetu treninga, koliko bi napredak bio bolje, jer opet mi smo mi svi koji idemo u teretanu smo aesthetically driven, znači ti baš se previše oslanjaš na to ono što vidiš sporedno sa strane i onda si čak spreman da staviš neke stvari koje su, da kažem, sekundarne prirode na prvu, a u stvari su dosta primarne. Znaš, na primjer, kakav će well-being da ti bude, kvalitet života, jer ti si opet, to je samo jedna pozitivna strana, a najgore od svega, najveća mana koju sam mogao da nađem je što, nažalost, mislim da je to rupa bez dna. Znači, jer ti se uvek otvaraju neki novi horizonti, a šta bi bilo kad bi bilo još malo? Šta bi bilo kad bi ubacio i ovo? Šta bi bilo kad bi krenuo i sa ovim? Znaš, i svako ima, ja znam da imam obsesivni karakter. Da, apsolutno. Ja imam obsesivni karakter, znači ako krenem sa nečim, znači to mora da bude kako treba i onda bez obzira što mi je to, da kažem, i sfera interesovanja, znaš, opet lupam, ja sam u situaciji bio da 3-4 sata dnevno slušam Broderika Chaveza, jer je, da, apsolutno, mislim i ti moraš da bi poznavao sport, moraš da se razumeš i otprilike i u komponente da vidiš kako, mislim i povučete to, razumeš, da imaš neko razmišljanje jer je usko povezano i sa hormonima, da vidiš kako ima te neke nuspojave na to, šta, kako, ali to je čisto iz mog nekog interesovanja, znaš, a nije iz neke potrebe ili da bih ja to nešto implementirao daleko od toga i kada mi se uvek, da kažem, otvori ta neka misao, shvatim koliko to u stvari grana za sebe. Znači, to je posebna neka priča i posebna neka tematika koja je toliko kompleksna i mislim, mi, da kažem, što se kaže civili, obični ljudi, nismo svesni koliko se koristi doping u svim sportovima, znači ne samo u bodybuildingu, znači apsolutno u svim sportovima koji vam padnu na pamet, jer su to poboljšači performansi, znači ti uvek imaš uvek ti u interesu da bilo koji rezultat koji ostvariš da on bude bolje, a kada je tu upleten i novac i publicitet i mnoge druge stvari, zar nije opravdano da ljudi rade sve što u njihovoj mogućnosti da bi bili bolji, tako da to što se nama plasira i što se predstavlja je u stvari samo jedan deo od cele suštine. Kao što je onaj lik varao u šahu i jedan lik je varao u pecanju, znači sportsko pecanje, ne znam, natjecanje. I oni su upecali su ribe i napunili su i olovom. I da vidiš kako su tu ljuti ovi pecači, kada zovete policiju, predavro bilo. Ali da završimo sam temu, kad sam već postavio to pitanje, još jedno zadnje pitanje, testosterone replacement therapy,
je li to recimo u nekim kasnim godinama razmišljao o tome, pogotovo kad mi porastemo, bit će vjerovatno još malo naprednija tehnologija. Da, apsolutno. To je po meni jedna od stvari gde ti gledaš opet što sam napomenuo malo pre, taj well-being i kvalitet života. Ako tebi to doprinese kvalitetu života i ako ti uvek imaš pros and cons, znači uvek imaš pozitivne i negativne strane. Dokle god pozitivne strane nadvladavaju negativne, po defaultu je bilo koja stvar koju ti radiš što se kaže isplativa i to je dobra investicija. Tako da uvek treba gledati tako i na tu neku stranu, ali znaš, kažem opet, ljudi gledaju samo crno-belo, uradim to, ok, ali ako sećaš ti, ja smo jednom pričali o toj rečenici, o toj izjavi jednog trenera koji sam čuo, Valentin Tambos je u pitanju, on je rekao kao, uvek kada kažeš jedno da, uvek postoji neko ne. Znači uvek ti na neku stvar na koju kažeš ok, može, uvek će postojati nešto sa strane čemu ćeš morati da kažeš ne. Tako da, znaš, TRT jeste da po defaultu deluje kao da je nešto bezazleno, ali ti poprilično poremetiš androgeni balans, onda poremetiš koncentraciju estrogena u sistemu, onda utiče na lipidni panel, znači automatski uvek po većoj količini androgena imamo blagi disbalans LDL-a i HDL-a, znači low density lipoprotein i high density lipoprotein, znači automatski i o tome treba se vodi računa, onda se poremeti neki osnovni parametri po pitanju krvne slike, hemoglobin zna da pravi problem i tako neke druge stvari, tako da uopšte nije bezazleno, kažem čak i na tim relativno malim dozama, jer su naši receptori navikli na neku manju količinu i onda ona nema drastični pad, nego ima postepeni pad i onda kad se ti opet vratiš u baseline, znači može da bude problem, onda i sa prostatom mogu da budu neki problemi. Tako da stvarno nije bezazleno, ti dobro treba da uđeš u suštinu, dobra edukacija, da imaš neko ko to prati, ako ti ne znaš, naravno mislim na stručno lice, jer apsolutno ne možeš ti nađeš nekog na ulici, u teretani ili šta, čao Borazo, da mi vodiš TRT. Znači to stvarno treba da bude poprilično ozbiljno, ali ja stvarno mislim da će to kod nas da zaživi tek za nekih 10 godina, ali je svakako legit ukoliko, kažem opet, to doprinosi kvalitetu tvog života. I te fiziološke neke granice, da bi ti došao na njih, doza bi trebala da bude poprilično niska, a ne sa druge strane da ti tražiš opravdanje u tome što je tebi prirodni testosteron nizak kako bi uzeo TRT. To je isto jako teška zavrzlama koja se često prožima kroz vežbačke misli. Pa prvo što doktor kaže, to je Joe Rogan rekao, prvo što kaže, jel vježbaš, da vidim tvoju ishranu, da vidimo pa ćemo onda pričat, jer to definitivno možeš dići. Znači, ja kažem, ja sam trenutno na jako lijepom koktelu ovih hormona. Imao sam, znači, neki par lijepih dana i sad evo, jednostavno drugačije sve, možeš sam sebi to da digneš, sve, to su endogeni ovi naši hormoni. Ali hajmo da pričamo sad ove neki par tema koje bi ja s tom ovako volio da prožvačem. To je možda malo naprednije, ali sigurno da će i oni ljudi koji su počeli neke stvari pofatati u ovih par nekih pitanja, matematičkih zadataka, znači, ja bih rekao. Htio bih da pričamo prvo o mastima, pa onda hidratima, proteinima i na neki način neki TLDR, kako se oni vare i kako se raspoređuju u našem tijelu. Počet ćemo s mastima, ovo je sad hipotetski, ti ako hoćeš izmijeniti podatke, ali ja sam rekao 2 obroka, jedan obrok je 10 grama masti, drugi obrok je 100 grama masti, znači to je čista mast. U jednom obroku, tako? Jest. I ta osoba troši nekih 5 grama masti na sat, znači ona će ovih 10 grama masti u roku od 2 sata potrošiti. Znam da ovo je sad kao izolacija neka možda malo i nezahvalno, ali pojasni šta se desi sa ovih recimo viška od 100 grama što se ne stvari u nekih 3-4 sata, a šta se desi sa ovih 10 grama pošto troši osoba 5 grama na sat, recimo. Razumio sam. Pa to je, znaš kako, može da se primeni dosta slična analogija kao sa proteinskim unosom. Znaš onaj mit da može telo da iskoristi samo 30 grama proteina po jednom obroku. Ovde je najbitnije reći
objasniti pojam gastric emptying, znači koliko se brzo, da kažem, određena namirnica ili supstitut konzumenta zadržava u crevima, znači koliko brzo prolazi kroz želudac, kroz tanko crevo i tako dalje, koliko je brza apsorpcija tih nutrijenata koji se unesu u telo. Masti mogu vrlo potentno da se koriste kao katalizator gde ćemo mi da imamo, da kontrolišemo brzinu otpuštanja hranjivih materija koje se nalaze u samom obroku. Znači evo tipičan primer za hidrate, ako ti imaš recimo 80 grama hidrata u jednom obroku i ako staviš recimo 5 grama masti dodatih ili nemaš uopšte dodatu masti, ako staviš 20 grama masti u taj obrok koji ima više masti, on će sporije da se vari i automatski će taj takozvani gastric emptying da bude sporiji. Znači svi ti hranjivi nutrijenti koji se nalaze u tom obroku, oni će da imaju kasnije i duže otpuštanje. Tako da moj konkretan odgovor na tvoje pitanje bi bio, bez obzira što to, mislim, to mi ovo pričamo hipotetički, mislim, niko ne bi uneo 100 grama masti odjednom, ali taj obrok bi imao poprilično dugo varenje, znači on bi se prevashodno duže zadržao i u želucu i u tankom crevu, tako da bi to bilo bez nekog preterivanja, mislim da bi taj obrok se vario možda čak i 15 do 20 sati, sigurno. Moguće, tako da da, bez problema i to bi bio i moj odgovor na pitanje onako usput, kada pitaju ljudi, znaš koliko grama proteina može da se iskoristi u jednom obroku, može da iskoristiš sve, samo će ta dužina varenja da bude duža. I mi pričamo, često koristimo termin muscle protein synthesis, znači to je proteinska sinteza koju mi imamo interes da proteinsku sintezu aktiviramo više puta dnevno i neki najidealniji broj bi bio 3 do 5 puta. Međutim, mi imamo taj takozvani spike, kao kad unesete šećer u organizam, odnosno kada vaše telo razbije ugljene hidrate do glukoze, mi imamo spike šećera u krvi, automatski imamo spike insulina koji se trudi da spusti taj nivo šećera u određeni opseg. Tako se dešava i sa proteinom, zato što aminokiseline, a prevashodno aminokiselina leucin, izaziva rast, znači, proteinske sinteze i nakon toga se ona vraća u baseline. A kad unesemo obrok koji ima veći broj proteina, veću gramažu po tom pitanju, znači mi ćemo imati veći i duži proteinski spike, što je najbitnije. Znači taj proteinski spike će trajati duže u određenoj jedinici vremena. To je cela poenta, a mi upravo iz tih nekih praktičnih razloga odvajamo da obroci budu sa nekom većom frekvencijom i kažemo opet 3 do 5 puta bi bilo nešto idealno, a ono što praktikujem ja i što praktikujem sa većinom klijenata je da minimalni broj tih proteinskih sinteza bude 4. Znači to je nešto onako što je skroz ok i vi kada imate anabolizam i katabolizam, ako gledamo sa te neke strane, znači vi bi trebali da imate dominaciju anabolizma, odnosno aktivaciju proteinske sinteze u odnosu na katabolizam. Jer te stvari su fluidne u organizmu non stop. Znači kada ljudi misle, sad sam na primjer u suficitu, ti na dnevnom nivou non stop imaš te periode kalorijskog suficita i deficita, ali šta će biti u dužem vremenskom periodu, šta nadvladava od te dve stvari, to je ono što će tebi, da kažem, kroz taj neki duži rok odrediti šta će biti konačan rezultat. Eto, to je to. Predobro, sad proteini se spomenuo i koristi se termin kao neka analogija, barem tako mi izgleda, amino acid pool, znači bazen, odnosno ajmo je zamisliti kadu sa jednom otvorenim dnom, jel tako? Jer ta se kada stalno prazni, kao mast možemo doslovno zadržati zauvijek, imamo rezervu, dok proteini nemaju taj neki rezervar, odnosno imaju tu kadu koja dole ima vir i ono stalno i aminokiseline. I sad u toj nekoj analogiji bi ti trebao da pređeš recimo taj neki threshold, odnosno taj neki prag. Hajmo da uzmemo analogija da bude da se kada prelije, znači. I kad god se kada prelije, aktivira se, odnosno vir svo vrijeme radi, ali ti ako napuniš brzo kadu, odnosno ja pokušavam da sad sve neke analogije stvorim, ali ako ubaciš recimo 30 grama proteina, tako da će se brzo napuniti i prazniti brzo.
i onda mi trebamo čekati da se ona ponovo blizu isprazni, ne da se malo isprazni, da razmak bude naspram obroka. Da, razumemo, ali evo, ako gledalcima slučajno nije jasno, evo mogu još neku analogiju da nam, znači zamislite da imate klackalicu. Klackalica koja na sredini ima onu osovinu i vi imate levu i desnu stranu. Ako želite aktivaciju proteinske sinteze, znači ova strana bi trebala da bude gore, što bi značilo da ovde treba da bude određena doza proteina ili ti težine. Ako zamislimo da obrok od 30 grama proteina ima 100 kg i to je suficijentno, znači da podigne klackalicu na drugu stranu, onda bi koja bi razlika bila ako stavimo 100 kg i 200, kad bez obzira na to imamo istu aktivaciju proteinske sinteze. Znači to bi bilo to. Minimalna neka količina sa kojom bi vi imali aktivaciju proteinske sinteze je da gađate otprilike 2 do 3 grama leucina po obroku. Znači 2 grama leucina otprilike jedna merica proteina, 20 i nešto grama veja, ali nakon toga se ta proteinska sinteza brže vraća u baseline, imaće manji skok. I onda uvek volim da kažem što je proteinski unos restriktivni na dnevnom nivou, to je distribucija proteina na dnevnom nivou bitnija. A što je proteinski unos na dnevnom nivou viši, odnosno veći, onda je proteinska sinteza, da kažem, frekvencija pada u taj neki sekundarni drugi plan. Hoću da kažem, ako osoba od 100 kg unosi 150 grama proteina, ona će morati da bude, zato što ima samo 1,5 grama proteina po kilogramu telesne težine, ona će morati da bude puno obazrivija po pitanju frekvenciji, možda bi bilo čak optimalno da ima 5 obroka po 30 grama proteina koji će biti frekventniji, a ukoliko ima recimo 250 grama proteina, onda bi recimo i 3 obroka bila po 80 grama proteina, bi bila, da kažem, skroz suficijentna, bez obzira što to, da kažem, ne bi bilo praktično. Eto, to je to. Otvorio sam Pandorinu kutiju s ovim što si rekao, da si nekad u deficitu, nekad u suficitu, ali želim prvo o hidratima, sam da ovo zadnje pitanje riješim, mislim malo i vezano za ovu čitavu priču. Hoću reći, kad ustaneš ujutru, ništa nisi jeo čitavu noć, definitivno si u minusu tad. I onda pojedeš obrok, dođeš na neki plus i to se polako, to kad bi krenuli u tu priču, znači micromanagement neki, posle svakog obroka ići šetat ili nešto, razumiješ? Mada nije loša ideja, ali tako, šetat posle obroka. Da, apsolutno. Kažu da ako su gledalci čuli za recimo glukofaž ili metformin ili berberin, to su neki ljudi koji se, to su neki agenti koji se koriste, odnosno to su suplementi, medikamenti koji se koriste kao alati kako bi se kontrolisao nivo šećera u krvi, koriste se prvenstveno kod dijabetičara i ljudi koji imaju problema sa kontrolom glukoze u krvi. Naučno je dokazano da šetnja u trajanju od 10 minuta nakon obroka koji je bogat ugljenim hidratima ima čak i potentniji uticaj nego 500 mg berberina nakon obroka, što je fascinantno, tako da nema šta. To je fascinantno, Darko. Svaka čast, hvala na toj informaciji puno. Idem sad jesti i šetati još malo. Znači, hidrati da završimo. Rekli smo malo prije, masti se talože, znači njih čitavo naše tijelo je rezerva za mast. Za proteine ono se prazni stalno i moramo ga puniti konstantno, što kažeš, recimo nekih 4 obroka na dan sa proteinima u prosjeku 3 do 4, tako, a hidrati isto tako imaju rezervoar. I sad taj rezervoar može biti prazan i pun. Znamo kad se glikogen isprazni, kad recimo ne jedemo ništa, a treniramo isto puno, možemo isprazniti glikogene i može biti pun, da smo jednostavno puni. Kad bi pun bio, moglo bi se reći da smo većinom u suficitu tad, u tom slučaju. Apsolutno. Pitanje je šta se desi sa hidratima, recimo opet nekih hipotetskih 100 grama hidrata, ako su te glikogenske rezerve prazne i ako su pune, gdje ode taj šećer ako smo puni, ako ne može nigdje više stati? Pa ukoliko je glikogen pun, odmah nam se javlja na prvu da ta glukoza ima najveći potencijal da ode u adipozno tkivo, znači da bude mast. Međutim, svaki makronutrijent, mislim mast ima najmanju konverziju, jer iz masti u mast je potrebna najmanja konverzija tela kako bi napravio tranziciju iz jednog nutrijenta, da kažem, u drugi supstrat. Međutim, po pitanju ugljenih hidrata, baš si dao i lepu analogiju, mislim i za bazen, možemo to da spomenemo i kao neku čašu
koja ima određeni potencijal da se napuni određenom količinom vode, ili može to da bude, pošto mišićno tkivo je slično sunđeru i njega možemo da zamislimo znači kao jedan sunđer, a voda bi predstavljala ugljene hidrate koje se nalaze u tom sunđeru. I mi svakom kontrakcijom na treningu izlijemo određenu količinu vode iz sunđera, odnosno potrošimo određenu količinu ugljenih hidrata i nakon treninga znači mi opet unesimo eksterno vodu i punimo taj sunđer opet vodom. I ono što si ti pitao, znači kada više nema prostora da se taj sunđer napuni vodom, kao što se to dešava i u praksi, jel te, kada je sunđer pun, sipaš vodu, ona beži sa strane. Tako da prvo nakon toga imaćemo drastični rast nivoa glukoze u krvi, onda ćemo imati sekreciju insulina koju luči naš pankreas kako bi spustio nivo šećera u krvi i insulin ima prvenstveno zadatak da odvuče glukozu u ćelije. Zato su, na primjer, posle treninga ćelije, mišićne ćelije i taj glikogen ima najveći potencijal da se napuni, zato što je to ono takozvana insulinska osetljivost o kojoj mnogi pričaju, znači te naše ćelije, one su spremne da prime glukozu koja se nalazi u krvotoku. Tako da tako se, da kažem, najlakše možemo da objasnimo potrebu i kako ide cela ta analogija po pitanju metabolizacije ugljenih hidrata. A ukoliko je taj bazen, odnosno ukoliko je sunđer pun, onda ćemo imati mnogo veliki potencijal da taj višak ugljenih hidrata ode u adipozno tkivo i ne samo ugljenih hidrata, nego i masti, a čak i proteina, mada je to, da kažem, poprilično kompleksan proces zato što mora se prođe kroz onu takozvanu glukoneogenezu, to je znači konvertovanje aminokiselina u glukozu i to je poprilično skup proces, jer protein sam po sebi ima najveći termički efekat, on je znači oko 30%, jer za obradu proteina mi potrošimo znači oko 30% kalorija samo na obradu i usvajanje znači tog nutrijenta. Znači ako mi hipotetički unesemo 1000 kalorija, znači 250 proteina dnevno, unesemo kroz hranu, mi ćemo da potrošimo 300 kalorija otprilike u nekom proseku samo na obradu i usvajanje tog nutrijenta. Razni nutrijenti imaju razni masti imaju najmanju, to smo već rekli. 10 do 15, odnosno može biti i manje od 10%. Ne, 10% imaju otprilike ugljeni hidrati, dok do 5% najviše imaju masti, poprilično malo, da. Zato Što se svi boje holesterola, ti si pravio onaj video na kanalu da kažemo o holesterolu i taj neki high density i low density, je on manji taj low density ili je rijeđi? Kako to funkcionira, kakva je struktura i zašto je jedan loš, a drugi dobar, recimo? Je loš, jedan drugi dobar? Cela poenta priče, cela analogija, mislim kako bi ljudima bilo što jednostavnije da kažemo, znači mi imamo 4 osnovna parametra, znači imamo ukupni holesterol, HDL, LDL i trigliceride. Znači trigliceridi bi predstavljali, da kažem, tu neku bioraspoloživu energiju po pitanju lipidnog panela i ona može da bude, trigliceridi mogu da budu poprilično variabilni jer na njih utiče čak i dugoročni kalorijski suficit, upravo zbog toga kada imamo porast konzumacije ugljenih hidrata može da se desi da i trigliceridi zbog toga budu povišeni, tako da o tome treba da vodi tipa računa osoba koja se nalazi u dugoročnom kalorijskom suficitu, znači kada nema apstinenciju od supstrata. Međutim, kada se vratimo na ova 3 primarna činilaca lipidnog panela, znači to su ukupni holesterol, HDL i LDL, holesterol bi predstavljao znači u sinergiji tu neku brojku koju imamo po pitanju lipidnog panela. HDL je skraćenica od high density lipoprotein, a low density lipoprotein je LDL. To znači high density znači da je on velike molekularne gustine i kada imamo, znači možemo da zamislimo arterije, kao što sam objašnjavao znači isto na videu, kada se on provlači kroz arterije, kroz krvne sudove, on je velike molekularne gustine, on ima potencijalnu ulogu tog čistača krvnih sudova. Ima veoma mali potencijal da se zalepi za zidove krvnih sudova i da stvara taj takozvani plak, dok LDL je low density lipoprotein i on je sačinjen baš iz sitnih molekula i on ima mnogo veliki potencijal da se lepi za zidove krvnih sudova i zbog toga mi imamo uvek ono što se kaže kada pogledate bilo koji krvni nalaz, uvek je idealno da taj low density lipoprotein bude što niže, a da high density lipoprotein bude što više, tako da se
za high density, odnosno HDL, uglavnom daje neka granica od 1,3, znači uvek je poželjno da on bude iznad te neke granice. Tako da uvek je jako, jako bitno kada neko pokaže ja imam visok kolesterol, vidiš samo onu ukupnu vrednost. Uvek treba pristupiti jako analitično i da se vide svi ti činioci zajedno u sinergiji i uvek je poželjno, znači, gledati prvenstveno opseg HDL-a i LDL-a, a imati u vidu i trigliceride. Tako da jako, jako bitna stvar za koju bih, da kažem, rekao da ne bi bilo poželjno da budu preko 1,4, to je već onako nešto što treba uzeti u obzir, tako da to je to. Čekaj, sad, odnos nije bitan, samo da je nije iznad 1,4. Ne, odnos je jako bitan, upravo to. Znači, odnos HDL-a i LDL-a, ali u sinergiji sa trigliceridima. Znači, trigliceridi ne bi trebali da pređu 1,4, kažem, to je neka gornja granica po meni, a HDL bi trebalo da bude iznad 1,3. Znači, ali u principu čak i oko 1,2, ako je LDL nisko, to nije neki problem, ali LDL je poželjno uvek da bude što niže, tako da tu nema šta, ali to je, neki ljudi genetski čak imaju, da kažem, disregulaciju tog lipidnog panela, tako da treba videti, uvek ja kažem ljudima treba imati neki baseline, znači ti već kad si u nekom dobu da imaš, da, uvek kada si ti u nekom tom dobu da već imaš neku svest o tome i želiš da se okreneš na tu neku stranu, nikom nije teško, mislim da svi koji gajimo neke ambicije prema, da kažem, tom nekom lifestyle-u, jednom godišnje da se uradi taj neki mali servis, apsolutno nije ništa i svako može da izdvoji i finansijsko neko stanje da može to sebi da priušti. Tako da eto, to je neko moje mišljenje, onda ti dugoročno možeš da pratiš neke promene, kako neke regulacije u ishrani, u treningu, u lifestyle-u generalno utiču na te neke promene koje ti imaš u organizmu. Meni sad nešto razmišljam da napravim isto neke testove, hormone i to, jel se isplati, recimo da vidim koliko ima testosteron, koliko... Apsolutno. Pazi, po pitanju testosterona, mislim, opet se mi vraćamo na famozni testosteron, on je samo jedna stvar u celoj jednačini. Znaš, ti možeš da imaš relativno nisku brojku, ali subjektivni osjećaj je nešto što je poprilično bitno. Znači, to je jako, jako bitna stvar, jer imamo receptore, androgene receptore koji su jako bitni. Znači, ti možeš da imaš, ako si ti, da kažem, osoba A, ja sam osoba B, ti imaš vrednost testosterona koji je, recimo, zamislite, ključeve i brave. Ključevi su testosteron, brave su receptori. Ako ti imaš 100 ključeva, a imaš 100 brava i ti si iskoristio samo 20 brava, to uopšte nije dobar opseg. To je znači 1:5, je li tako? Ako ja imam recimo 20 ključeva, a imam 10 brava koje sam iskoristio, moj opseg je 1:2, bez obzira što ja na papiru imam manje ključeva, moja vrednost testosterona je niža, ali su moji receptori potentniji. Tako da je to jako, jako bitna stvar i zato kažem, uvek treba imati tu početnu osnovu i onda nakon toga znači da se vidi LH i FSH, znači hormoni hipofize, kako rade, koliko se oni trude, to je isto analogija kao za pankreas. Koju količinu rada treba da uloži hipofiza kako bi dala signal testisima da luče testosteron i FSH koji je zadužen za spermatogenezu, da se vidi kakva je tu situacija i onda nakon toga da ti po tome vidiš kakav je trud i za određene komponente. Kao kada neko kaže to je isto, znači za šećer, jako, jako bitna stvar. Znači kada gledate glukozu u krvi, uvek u sinergiji sa insulinom. Znači to ljudi masovno izbegavaju i kažem opet, to je iz finansijskih razloga jer kada se nešto radi, ono što se kaže privatno je skroz drugačija stvar u odnosu na to kad se radi državno. Znači kada se radi državno daje se samo glukoza, a uvek se treba izvaditi i insulin koji nam pokazuje koliki je rad pankreasa da bi se držao taj nivo šećera u krvi. To ono kao, ja zarađujem, lupam 500 € mesečno i ti zarađuješ 500 €, međutim ja radim 3 puta nedeljno po 5 sati, a ti radiš 7 puta nedeljno po 12 sati. Razumeš, ako ti ne vidiš taj pozadinski deo, količinu rada, vidiš samo finalni proizvod, imaš samo jednu stranu medalje. Tako da je to jako, jako bitna stvar. Ako hoćete da imate potpuno stanje, što više parametra imate, to bolje. Tako da kažem ti opet, ako ti nemaš neku ambiciju da imaš tu neku početnu osnovu, onda
nije neophodno, ali kažem opet, ja sam poprilično data driven, znači volim da vidim brojke, volim da vidim kakva je situacija i kada recimo krenem da radim sa nekim klijentom, uvek kada je neko u situaciji volim da vidim lipidni panel, glukozu, da vidimo šta, kako, da li je potreban možda deficit, neki reset, jer ti možeš da vidiš ako neko ima visok insulin, visoku glukozu, potencijalno ima neku insulinsku rezistenciju, ti onda moraš da koriguješ ishranu, aktivnost i sve prema tome. Znači ne može ništa se radi na pamet i ti što više imaš parametara, onda će automatski po tom pitanju biti mnogo bolje da se odredi ta neka početna tačka kako bi krajnji rezultat, da kažemo, bio što učinkovitiji, kako bi generalno pristup bio što bolji. Samo se vratim na onu stvar, znači ovo može biti neki teaser, jer rekli smo da ćemo to nekad u posebnom podcastu da pričamo, može biti teaser za poseban podcast. Da se vratim na analogiju, pošto smo rekli i bila je kada i sunđer i sve bilo, znači tu. Rekao si, znači taj sunđer upija, ali ako je pun, ti doslovno poljavaš ga vodom i ta voda ide negdje drugo. Je li to sad prvi i osnovni razlog za inzulinsku rezistenciju? Zavisi, znači pazi, tu može da bude toliko faktora da je to neverovatno. Znači evo mi sad da pričamo, ja mislim da u narednih pola sata ne bi mogli da obradimo sve stvari koje potencijalno mogu da utiču na to, od lifestyle-a, od genetike, od tipa treniranja, čak, znači verovali ili ne, ljudi toliko podcenjuju stres i odmor da je to nešto neverovatno, znači disregulacija neurotransmitera, jer sve neke sitnice toliko mogu da prave problem u sinergiji da je to nešto neverovatno. Znači to je toliko kompleksna tema i treba se pristupiti iz više uglova. Aha, ako mi utičemo na tačku A, šta će onda biti sa tačkom B i šta će to usloviti taj neki potencijalni nus produkt. Ali mi imamo, ne znam zašto, to je uvek kod nas tako da se uvek leči posljedica, da se ne leči uzrok, kažem za bilo šta u životu, uvek se traži, šta će biti ako ja dodam još nešto XY na sve ovo što radim pre toga, znaš, kao ajde da, kao što smo rekli na početku, da uzmem nešto, a ne znam da treniram, ishrana mi je katastrofa i spavam 5 do 6 sati tokom noći i pijem 500 mg kofeina dnevno. To su stvarno neke stvari o kojima treba se vodi računa i uvek treba pristupiti analitično i uvek od starta, polako, temeljno. Tako i kad krenemo sa treningom, kažem opet, bilo sa kim kada krenem, polako od starta. Znači, nisi trenirao, i 2 treninga nedeljno ti je dosta, pa onda gradimo polako onaj baseline, što kaže Andrew Huberman, znači uvek baseline i onda nakon toga polako dodavati i navigirati od starta. A ti kada promeniš 50 varijabli odjednom, ti ne znaš ni šta je, da kažem, pomoglo tom nekom početnom stanju. Pa sad kad to kažeš, baš isto ja razmišljam o klijenta što imao inzulinsku rezistenciju, on meni ispričao tu priču, on kaže on je izgubio posao i onda je počeo jesti. I sad ti prvo kontaš, jeo je puno i to, ali možda se njegovo tijelo moglo izboriti, odnosno savladati tu količinu hrane jer on se baš naglo udebljao, da nije bilo pod stresom jer je izgubio posao recimo. Da, apsolutno. Mislim, moć kortizola je neverovatna stvar. Znači, neverovatna stvar i ti neki, ta disregulacija kortizolnog paterna je isto posebna priča za sebe, jer prvo što se javi ljudima u takvim situacijama je, onaj friendly reminder za sve, ukoliko imate nagli pad energije ujutru, a pred spavanje ste uveče poprilično energetični, već bi trebali da obratite pažnju na svoj lifestyle, jer kortizol bi po prirodi trebao ujutru da bude najviši, a trebalo bi da polako pada na tu neku najnižu tačku neposredno pred spavanje, zato što je jedna od uloga kortizola. Kortizol daleko od toga da je neprijatelj, on je u mnogim situacijama čak i poželjan, ali je potrebno, jedna od njegovih primarnih uloga je da nas razbudi, da probudi centralni nervni sistem ujutru, a da kasnije polako se vrati na tu neku minimalnu tačku kako bi mi optimalno mogli da odemo na spavanje. Hoćete pričamo onda o spavanju, jer tvoj video ima ovdje, kaže, ciklusi i faze sna, kako spavamo i je li tako kortizol se javi prije nego što ustanemo ili je li tako malo prije? Da, malo pre nego što ustanemo, jer telo generalno radi po tom nekom automatizmu, znači generalno su jako bitne
te faze kada gledamo i dnevne, ne samo po pitanju noći, jer treba imati neku rutinu, znači da telo stvori neki taj takozvani bioritam, znači kojima je mnogima poznat, kada ti legneš, kada ustaneš, jer po defaultu, kada vi, na primjer, ako svako jutro ustajete u 8 ujutro, recimo hipotetički, ako ti dođeš u situaciju da otvoriš oči i kažeš 7:55 i pogledaš na sat, to je to, odnosi na pravom putu, znači da telo već stvorilo neku rutinu i ako ti nemaš neki red po tom pitanju, onda je mnogo teže, jer se ne uspostavlja taj balans i po pitanju lučenja tih nekih hormona. O tome sad nećemo da pričamo, da ne komplikujemo previše situaciju, ali je, da kažem, taj neki red u tom nekom smislu jako bitan, tako da nema tu šta i drago mi je da ljudi polako već imaju svest o tome, a mnogi pričaju, da kažem, o količini, odnosno o broju sati koliko neko spava tokom noći, ali tu je jako bitan kvalitet. Kvalitet je jako bitan, a kvantitet čak može da se stavi da bude neka sekundarna stvar, jer neko sa 7 sati može da spava mnogo kvalitetnije, odnosno neko ko spava 9. Tako da je nije ni to čak crno-belo. Znaš, zavisi, mnogi čak imaju problem, recimo često ustanu uveče da odu u WC dok spavaju i onda ti imaš, da kažem, prekid te neke faze sna i onda nemaš taj neki adekvatan krug koji treba da se završi da bi sve to bilo kako treba. Tako da, eto, komplikovana situacija baš, ali opet jako mi je drago što ljudi već polako imaju svest o tome i što se ograničavaju od izlaganja svetlosti, dopaminski, ti neki izlivi koji mogu da se jave. Ima puno stvari o kojima može da se priča. Samo jedna stvar, pomenuo si malo prije, Walker je rekao da je okej ići u WC, samo odeš u WC i vratiš se, jer tada budeš u plitkom snu, tako da je rekao da je okej, na druga sam slušao. Pazi, ali to je James Hoffman rekao, znači ako je jednom do 2 puta najviše okej, ako je više od toga već onda moraš da tražiš uzrok, znači ti onda rešavaš posledicu ako ništa ne menjaš po pitanju lifestyle-a. To može da bude i veliki unos tečnosti, znači evo opet mogu da dam neki savet šta bi to moglo da bude, kortizolni pattern može da bude problem, pod 2 može da bude loš timing po pitanju unosa tečnosti, može da bude disregulacija elektrolita, znači nivoji natrijuma i kalijuma mogu da budu problem, kortizolni pattern, znači da on bude, kortizol uveče bude visoko i onda kada se on kasnije spušta u baseline, kada je kortizol visoko mi imamo retenciju tečnosti i onda kada se kortizol vraća u baseline, telo otpusti tu količinu tečnosti zato što se rad aldosterona, nadbubrežne žlezde koja je zadužena za regulaciju nivoa tečnosti u organizmu, znači on se spusti u neki baseline i onda nakon toga imamo otpuštanje tečnosti i onda se budimo da odemo u WC. Tako da stvarno mnogo faktora može da bude i po tom pitanju, ali sve opet treba obraditi po na osobi da se vidi u čemu je problem. Mi ustvaramo malterne priče u svojoj glavi da su to neki, ja sam malo prije rekao, loši i dobri holesterol, onda loši, kaže, kortizol je loš kao, i onda kad pogledaš recimo u treningu, najveća korelacija između hipertrofije i bilo kojeg hormona je između kortizola i hipertrofije. Naravno, to sad nećemo, znamo da moramo da se oporavimo, zbog toga pričamo o snu i oporavku, evo ovdje recimo, ali hajmo malo o treningu. Ti si recimo napisao ovdje, rekao sam recimo 3 puta u zadnjoj rečenici, periodizacija treninga, pojam i osnove. Ja sam isto pravio video, bit će vjerovatno neka lista tu, sve će videi će biti, odnosno tvoj će kanal biti, tako da ne moramo. I imaš strancu, je li tako isto? To sam zaboravio reći. Da, to je moj website gde imam sve neke informacije za svako ko želi da se informiše o mom radu, kako radim, šta radim, mislim generalno sa drugim ljudima, kakve usluge pružam i tako dalje. Pošto generalno, znaš, stalno ti neko pusti neku poruku, šta, kako, onda sam ja imao neke šablone ili tako nešto i onda sam skapirao da je, kako to malo uzima maha, da je najbolje da imam svoj website gde će ljudi na najpraktičniji, najjednostavniji način moći da se upoznaju sa mojim radom. Eto, to je to.
Dobro. Šta je periodizacija i možeš mi na brzinu ovako neke osnovne pojmove što si ovdje dao, znači mikrociklus, makrociklus. Mikrociklus je u biti uvijek sedmica, odnosno u 99% A da, slučajeva. pazi, međutim sedmica ne mora uvijek da bude sedmica. Ja često dam i nekom rotaciju od 4 ili 5 treninga koji imaju zadatak da odrade u nekom periodu od 8, 9, 10 dana, znači to je nebitno. Samo taj jedan kratak blok u makrociklusu bi predstavljao taj mikrociklus. Znači ako ti imaš 5 treninga koje treba da odradiš za 9 dana i onda se opet vraćaš na početak, znači ceo taj jedan deo od 1. do 4. ili 5. treninga kada se odradi, odnosno tih 8 do 9 dana bi predstavljali mikrociklus, ali kod nas je ono po kalendaru, jel te, iz praktičnih razloga, uglavnom je to 7 dana, pa ono ponedeljkom radim to, utorkom to, sredom to, međutim jako dobra stvar i jako dobar alat koji mogu mnogi da primene koji nemaju fiksni raspored je to da imaju neke alternativne dane odmora kada ti možeš potencijalno da odradiš trening i potencijalno da ne odradiš trening. Kada imaš taj neki slobodan put da vidiš šta i kako, recimo slobodno možeš ti da danas je sreda, trebao bih da radim to i to, ali se ne osjećam ok, odradit ću sutra, nema problema. I kada odradiš na kraju to ono što je zadato, tek tada se vraćaš na tu neku početnu tačku i ja to uglavnom uvek preferiram, znači ta periodizacija mora da ima progresivni napredak dugoročno, znači ti ne moraš da imaš neki boljitak u performansama iz nedelju u nedelju, odnosno iz mikrociklusa u mikrociklus, ali dugoročno on mora da postoji. I to je ta periodizacija. Ja uvek kažem da bodybuilding je relativno mlad sport, znači nije olimpijski sport isto i to je jako bitna stvar jer nije toliko uneto znanja u njega koliko je na primjer u nekim ostalim sportovima. Ima Mr. Olimpija, iako nije olimpijski sport. Apsolutno, da, ali znaš, recimo ti kad vidiš neke maratonce, trkače, znaš, to su svi neki, to su sportisti koji imaju veoma veliki visok stepen periodizacije, znači tačno se zna kada ti dođeš na trening, šta radiš, koliko radiš, kad radiš, koji odmor, šta, kako, znači to su sve... Ima najbolji, znači, jedan... Kako ću da kažeš, ima standardiziran jedan, pošto u bodybuildingu nema standardiziranog načina treninga i periodizacije. Mislim da je tako i u svim. Nije da nema, izvini što se kažem, nije da nema, ali puno ih. Ovo ima jedan, hoću da kažem. Da. Mislim da i tu ima više, iskreno, jer uvek ti za bilo šta imaš jedan cilj, a više puteva da dođeš do tog cilja, sad je neki možda neko individu i bolji. Znači to je uvek, i da kažem, umetnost coachinga. Znači ti kada si trener, ti možda imaš neku stvar koja ti se pokazala da je praktična, ali možda to nije za tu osobu i ti moraš da nađeš najbolji način gde će ta neka osoba da ostvari najbolji rezultat i ta empatija tu dolazi, da kažem, u taj neki primarni plan i mislim da je to apsolutno za svaki sport. Tako između ostalog. Da kažem, recimo, izvini što prekidam, recimo sad u powerliftingu imaš taper week i svi će uraditi taper week, niko neće u toj sedmici trenirati ono kako maksimalno da se podari, znači svako to da kažem, ima baš u bodybuildingu imaš ti taj neki isto taper week, odnosno taj neki, ali i on je, znači, nije baš, ima različitih filozofija puno. Da, imaš i brdo ljudi koji uopšte ne rade deload nikad, znaš, a imaš i ljude koji rade prečesto deload, znači kod mene je deload na kraju mezociklusa, koliko će da traje mezociklus kod nekog, to je, ili kod mene, to je stvarno stvar koja se ne zna, znaš, kad neko kaže, taj mezociklus traje 10 nedelja, 12 nedelja, a zašto ako ti dođeš do kraja tog mezociklusa koji je potencijalno što je bilo u planu, dođeš do 12. nedelje, performanse idu na gore, sve ide super, volumen je i dalje nisko, ima prostora i da se gradi volumen i da se grade ponavljanja, zašto bi ti menjao nešto? Znači apsolutno mislim da ljudi idu iz dve krajnosti, ili uopšte nemaš deload ili ga imaš prečesto i često imaš potrebu da nešto menjaš. Znaš, to kao kada bi Usain Bolt došao da trči, kao, ćao treneru, šta radimo danas? On kaže, trčimo, on je, opet, kao, znaš, mislim, to su neki apsurdi koji su stvarno kontradiktorni i kada ti dođeš, tebe zanima rezultat, a način na koji ćeš ti da dođeš do rezultata ne mora uvek da bude, ali često bi trebalo da bude sekundarna stvar, jer svi koji su ozbiljni u ovoj priči, znaš kakav je osjećaj, dođeš nekad na trening, ne radi ti se jednostavno to što treba da uradiš, ili znaš, pogledaš kao šta treba da radim danas, znaš, bukvalno te uhvati panika, meni se dešavalo pred čučanj ili tako neko, pred neki heavy lift, znaš, bukvalno kažeš,
kažeš, ne znam šta ću s ovim, da li ću moći da izvučem, ali mislim da je to ono gde se pravi razlika i kada imaš takav osjećaj i te misli da si na pravom putu. Ja sad nešto pada mi na pamet što sam si htio reći, a to je, dosta puta desi mi se da imam paralelnu situaciju koji klijenti razumiješ i sad ima jedan klijent kojeg pričali smo, razumiješ, isto preko video kola, da malo neke stvari, set straight, znači da raščistimo neke stvari i on je isto sad pauzu pravio isto ko i ja, zato ja sam sad malo napunio baterije, svašta nešto dešavalo se u životu, pa sam napunio baterije, nisam trenirao puno, i naravno da ću se vratiti opet. Ja sam taj dosta fleksibilan lik koji, recimo, što si ti rekao, uzmem sebi 14 dana, svaki drugi dan treniram, znači. I onda imam neki kao, recimo, 2 dana pauze, pa još 2 dana pauze, razumiješ, između treninga malo rijeđe bude. I tako isto na nekom, jer nije mi cilj da se uopšte gradi mišići, čak sam opao malo i uopšte sam toliko samopouzdan, samo svjestan, znači, da to uopšte nije ni bitno nikako. Hvala Bog da sam došao do tog nivoa gdje mi to nije kao primarno, ali naravno da ću zauvijek to nastaviti raditi, jer je nešto fantastično i svakom preporučujem. Znam da sad gledaju ljudi koji definitivno to ne moraju da čuju od mene, ali definitivno treba ići u teretanu i dizati teške stvari. Imamo ovaj solo podcast, on mi se užasno svidio, jako te lijepo slušati, on mi je omiljeni video od ovih svih i tu postavljaš pitanje šta je bitnije, trening ili ishrana, jer smo sad pričali o ishrani dosta, o treningu i evo i spavanje, tu dolazi kao neki trokut, znači, šta je bitnije? Pa opet kažem, kao što sam rekao i u podcastu, uvek se težak rad uglavnom stavlja kao nešto što je primarno. Znači tu nema šta, uvek mora da se odloži trud i rad, a znam ljude stvarno, znači dok sam još bio srednja škola, kad sam krenuo sa teretanom, nije bilo društvenih mreža, znači Facebook mislim da je tek krenuo, znači on je postojao, ali je to kod nas zaživalo tek ja mislim 2008. 2009. tako nešto, znaš, i nisu imali svi, znaš, i mnogo je malo potrebe bilo da se ti dokazuješ drugim ljudima kroz taj neki način, znaš, pa sličice, pa ovo, pa ono, i ti sad vidiš ljude koji idu samo iz neke popularizacije, znaš, to je sada trend, znaš, da se ide u teretanu, a ja se tada sećam, znači imao sam par drugara koji su išli u teretanu, znaš, doručak, pekara i neki jogurt, posle jedem pola hleba i parizer, znaš, ako stignem, ako ne, ništa, ali kad dođe na trening, bato, to je, znaš, dođemo, se družimo, da pričamo, ali se move heavy shits weights, znači to je baš ozbiljna priča, znači kada ti stvarno uložiš taj neki trud i rad i to se manifestovalo na njihovim figurama, da su oni imali odlične figure i s obzirom na to kakav su pristup imali. Znači ti kad vidiš, ti neki moji, da kažem, drugari iz tog nekog doba su imali figure koji su bolje nego 90% sad ljudi iz teretana, znaš, ali su imali katastrofalnu ishranu. A kada vidimo sad, mnogo je porasla svest o tome šta je dobro, šta nije, znaš, vidiš od 10 ljudi u teretani, njih 7-8 pije whey protein, znaš, retko ko je deficitaran sa proteinskim unosom kada vidiš, znači definitivno. Čak i da ne vodiš računa kao nuspojava ti dođe da ti imaš neku, da kažem, ajde iole podnošljivu neku osnovicu, jer uglavnom većina ljudi koji ne vode računa uopšte o ishrani, za ručak uglavnom imaju neko parče mesa, naš uletiti tu, da kažem, ajde i taj proteinski šejk između ostalog i ti podsvesno sigurno dođeš na jedno 150 grama proteina bez problema, ali opet nam onda govori da je trening to nešto što je katalizator, znači to je neka osnova, a sve ovo drugo je u službi treninga, znači ti bi imao rezultate da imaš i trening, ali sa katastrofalnom ishranom po znacima navoda, imao bi rezultate, ali bi oni bili znatno bolji da su sve kockice po redu, što se kaže all ducks in a row. Jedno pitanje što mi sad baš, ja totalno znaju svi da neplanski podcast, što je možda dobro, možda loše, mač dvije oštrice. Prije sam izgubio bio nit, mislim. Kaže, trebam, kaže, na mašinama trenirat,
početnici trebaju na mašinama jer imaš putanju i ne možeš stabilizatore koristiti koje ti nemaš razvijene. Šta ti misliš, ili početnici trebaju krenuti sa mašinama? Kad bi recimo neko ušao i rekao, eto ja bi najsigurniji način, je li to mašine ili mogu uzeti šipku? Pošto možeš udriti u glavu ili nešto. Evo sad ću da ti kažem, mislim, to je nešto što gradi iskustvo. Hvala Bogu, znaš dosta ljudi mi je prošlo kroz ruke, što se kaže uslovno rečeno, i onda ja kad dođem, kada vidim nekog ili kada se čujem s nekim, kada mi, kaže svoj neki background, šta je radio, kako je radio, ti tačno možeš da vidiš i posle 2 snimka, na primjer vežbe, kako neko nešto radi, da li, kakva je ta muskulatura po pitanju mehanike, da li ima osjećaj za pokret, da li zna da napravi polugu, i uglavnom nikad nisam pogrešio, 90% ljudi koji su se bavili nekim sportom u prošlosti imaju neverovatnu biomehaniku. Znači to je uvek, znači znaju po pitanju motorike, znači da se lepo nameste, da lepo odradi, recimo njemu dam iskorak, on će u 90% slučajeva trebati vrlo male korekcije, a kada dođe neko ko je nešto radio prvi put, ja sam uvek za početak, znači da se proba na mašinama, znači da vidiš šta i kako. Ja ne mogu nekom da dam čučen ko je došao prvi put, znaš. Ajde prvo da vidimo leg pres, pa da ti stvoriš malo osjećaj šta treba da boli, gde treba da boli, i onda već nakon toga, tipa kad prođe mesec, 2, možemo da ubacimo neke osnovne stvari. Ok, prošlo si neku, da kažem, lakšu varijantu, ajde sad da krenemo da gradimo od starta. Može, nije pogrešno da od starta radiš i na, da se rade slobodne vežbe, ali sve zavisi od toga kakva je početna tačka, kakav je cilj, kakve su mogućnosti te osobe, da li postoji neka limitacija po pitanju, da kažem, ajde da ne kažem zdravlja, ali znaš neko ima nekih problema, recimo, znaš, dođete neko, povređeno mi je koleno, boli me zglob, imam problema sa kukovima, mnogo sam neaktivan i tako dalje. Onda ti trebaš tačno da usaglasiš svoj trening, koji daješ tom klijentu u odnosu na njegove mogućnosti. Vrlo, vrlo prosto, ali hoću da kažem, znaš, isto crno-belo. Ne znam zašto ljudi tako uvek rade, stavljaju da je nešto ispravno ili neispravno, znaš, mislim da ne postoji ispravno i neispravno način, nego sve treba prilagoditi i videti šta je toj osobi najbolje u tom datom trenutku. Iako je... Ali nije loša ideja, recimo, reći, kada kaže ja bi sam mašine, super, idi rad mašine, vidi kako je. Nije loša ideja kao nekako neki tip. Hoćeš ići u teretanu, bojiš se šipki, radi mašine, uradi tu mašinu i vidi kako se osjećaš. Probaj neku drugu, možda umjesto ove. Nije loš kao neki savjet početi, mada kažem, ti si rekao nije sve crno-bijelo i slažem se 100%. Ali ako već hoćeš da ukratko, znaš, TLDR, da nekom sam kažeš, neko ti kaže šta misliš da li mašine, pa eto nije loša ideja, probaj tu i tu mašinu, vidi kako je, sutra probaj onu i onu ili kako već. Ne zvuči toliko loše, ne zvuči pogrešno. Da, apsolutno. A kažem, znači opet treba sve prilagoditi i tu nema greške. Znači ako vidiš da onda ima prostora, da neka osoba brzo hvata stvari, da razume sve o čemu se radi, onda ti vrlo lako možeš da se usaglasiš i svoj pristup da usaglasiš sa tom osobom. Ali kada pričamo o toj nekoj situaciji, o toj nekoj stvari, uvek mi padne na pamet, znaš ko je AJ Morris, onaj dečko, onaj klinac iz Velike Britanije, onaj naturalac, brutalan, znači njega obožavam, on je neverovatan govornik, on je baš spomenuo da su radili, da kažem, neko mini istraživanje koje je bilo interno, kao ti, ja i još par ljudi, da krenemo i da istražujemo recimo sve bodybuildere koji, da kažem, se takmiče, recimo, koji su iz Srbije. I ko, na primjer, ima neke dominantne mišićne partije, koje vežbe radi, koliko ih često radi i tako dalje. I onda su ustanovili da došli su do jako zanimljivog zaključka, ljudi koji su imali impozantne figure, svi su imali zajedničko da su radili određene vežbe. Recimo, svako ko imao impozantna leđa je recimo radio teško veslanje u pretklonu, na primjer. Ili su imali neko hip hinge, neki baš dominantan. Ali onda posle su došli do zaključka, čekaj, stani, u stvari ne mora da znači da određena vežba donosi rezultat, nego su samo te osobe bile voljne, imale su htenje da rade teške stvari. Znači, to je znaš, što ti prenosi tu neku analogiju. Ti ukoliko imaš taj mindset da dođeš do te tačke, ti više možeš da se unakaziš na nožnoj ekstenziji nego što neko može na čučnju. Tu nema šta. Ali taj rad, to htenje za tim radom i da se ti gurneš do te neke tačke koja je suficijentna. Znači, ti si pričao kad smo bili u Novom Sadu, jedna od prvih stvari koju si rekao kada smo pričali o uslovima za hipertrofiju je treniraj dovoljno teško, dovoljno jako. Znači da imaš, i to je neka
deluzija koju ima mnogo ljudi. Znaš, ne misliš da si blizu otkaza, a ti imaš po 10 ponavljanja u rezervi, bez razmišljanja, znači bez problema. To nije stimulativna serija, uopšte. Ili kad me neko, znaš, pita, izviniš, koliko serija imaš tu? Ja mu kažem, imam još 15 minuta. Znaš, jer njemu ne znači broj serija uopšte, jer ja mogu da radim 2 serije da odmorim po 5 minuta između serija, razumeš? Ja sam naljutio taj lik, pošto se tako na mene jedan lik naljutio. Ne, onako prevrnu malo oči. Baš ovaj kaže meni, ja sam se prijateljem radio i mi smo tek došli, ja imam znači zagrijavanje, pošto radimo leđa, tek zagrijavanje, barem 2 seta možda i onda ćemo raditi po 3 seta. To je znači 3 set traje recimo pola minute, između minutu i po ću odmarati, ja računam sebi, rekao imam 10 minuta. 10 minuta! Rekao ja 10 minuta, šta je problem? Znaš, i ne možeš se ubaciti, radimo dvojica, ne može treći biti tu, poremećeš nam sve. Idi bješ 10 minuta, razguli i onda se vrati opet. Ne, znaš šta isto, nadam se da ne sluša puno ljudi iz moje teretane, da ne uđem posle, da budu onako oštri pogledi. Ali znaš, kad mi dođe neko i hoće da se ubaci kod mene, ja ceo dan svoj zasnujem na toj vežbi, na tome pravim vizualizaciju, kako ću ja to da odradim, da li ću da izvučem, ako imam zacrtano 7, 6, 6, ako prva serija ne bude 7 nego 6, ja sam u depresiji naredna 2 dana. Šalim se, ali baš je to jako bitna stavka u mom životu, znači mi. A dođe neko i znaš one fore, znaš, on kreće kao zagrevanje i kao šta bih mogao da radim danas, znaš i onda ti poremeti koncepciju, brate, druže, znači tebi nije toliko bitno da li radiš to ili to, znači to ti je sekundarna stvar, ti dođeš da pričaš, da se malo prošetaš i to je to, a meni, znaš, živim za taj trenutak u toku dana jer mi je to nešto najlepše iskustvo i dalje mi je najlepši period dana, tako da eto, znaš, opet, ti tačno vidiš i po ozbiljnosti koliko neko ima želju i volju da radi nešto. Znaš, kad ti kaže, još koliko imaš tu, imaš toliko, dobro, ja ću nešto drugo. Znaš, a koliko neko grize, vidiš da mu je stalo da radi to. Ajde, napravit ćemo nekako da možemo da radimo i ti i ja da to bude kako treba. Eto, to je to. Super, odlično. Ja sam se sjetio što sam ja počeo govoriti, pošto sam izgubio misao malo prije, ti si to primijetio, a sad svi znaju isto. Evo. Ja imam paralelne nekad periode gdje ne treniram i sad isto je bio klijent jedan bolestan. Ja sam njemu, imao sam taj razgovor s njim i sve sam mu objasnio da sam rekao, što sad to ti ne bi radio, Ismar, jer imaš slično to. Ok, i tako da moraš, hvala mojim klijentima koji su nekad inspiracija, vidiš, daju mi inspiraciju nazad i neko preispitivanje, tako da hvala, znaš ko si, vjerovatno sluša i super to što kad drugima nešto kažeš, kad malo kontaš, sad bi ti trebao to isto, tako ko što sve rekao i stvarno ću tako raditi i kažem hvala mu na mom novom ciklusu, periodu nekom. Jesi ti tako ikad doživio nešto? Apsolutno, pazi, svako od nas nedovoljno objektivan za sebe, znači to je činjenica. I znaš, to ti je kao neko ko je da kažem poprilično ekstrovertan i onda znaš sa svakim hoće da priča, da izađe u susret, pogotovo sa bližim ljudima i onda to je onaj altruistički tip, znaš, kome svako hoće da pomogne i tako dalje i onda ti možeš da rešiš svačije problema, ne možeš svoj, znaš, tu je problem, jer kod sebe ubacuješ brdo drugih stvari koje mogu da utiču na tu objektivnost i onda mislim da nekad kada ti nekome drugome daš savet koji je relativno sličan tvojoj situaciji, to ti da onako neki šamar realnosti i ono kao kažeš, ja sam vozio sa prljavom šajbnom, znaš, i onda trebaš to malo da očistiš, da vidiš stvari malo jasnije, eto, to je to. Sad, htio sam temu isto pokrenuti individualnost i baš to što ti pričaš, što si malo prije spomenuo, mogu čak povezati malo. Ti imaš malo recimo, kako da kažem, ja ću reći rigorozniji, for lack of a better term, konstantan način ishrane i uvijek se maltene jako se slično hraniš svaki dan. Čak može se reći jako isto. Jel ti mrsko da objasniš šta jedeš kad ustaneš? Jel ti čim ustaneš neki protein brzi uzmeš jer si postio čitavu noć ili ti je... Ne, u 90% slučajeva to budu jaja. Recimo, eventualno nekad bude kombinacija proteina i ugljenih hidrata sa vrlo malo masti,
ako imam obrok brzo, ako imam trening nakon toga nekih 3 do 4 sata, sve zavisi, znači, ali to je nešto što sam promenio u posljednjih pa možda 2,5 godine, sada mi je trening jako udaljeniji od obroka nego što je bio inače, tako da neretko mi je trening 3 do 3,5 sata nakon obroka, znači taj obrok bude malo obilniji, znači ima nekih 70 grama proteina, oko 100 grama ugljenih hidrata, mislim kažem trenutno u ovoj fazi ima nekih 20 do 25 grama masti. I to se onako sporo vari, kontinuirano stabilan nivo šećera u krvi i to je nešto što je meni jako bitno, jer kažem opet na tom nekom, da kažem malo ozbiljnom nivou, meni je već od 2009. godine, 13. 14. godina će već još malo kako sam u treningu, imao sam jednu pauzu, hvala Bogu, od dve nedelje za sve to vreme i to je to, mislim, jer baš kažem zbog toga, dugo sam u priči i onda stvarno setim svaku sitnicu koja relativno može da utiče na moj trening i jako mi je bitno da po pitanju digestivnog trakta budem ok, da nivoi glukoze budu kako treba, da sam lepo odmoran, da čak i raspoloženje, sve može da utiče na trening, tu nema šta, ali ishrana mi jeste poprilično, ajde neću da kažem prosta, ali nema tu neke mnogo filozofije. Znači, pazi, ti ako gledaš industrijski neprerađene namirnice i ako se hraniš preferencijalno tako, što smatram da bi bilo ispravno, znači da obilje i temelj tvoje ishrane bude iz industrijski neprerađene hrane, šta ti imaš recimo ajde od ugljenih hidrata, znači pirinač, krompir, ovsene pahuljice, može da se ubaci recimo cornflakes neki, to je već onako da kažem neka blaža industrijska prerađevina, ali to je to. Znači bilo koji derivati pšenice, kinoa, kuskus, bulgur, integralni hljeb bi isto u tu svrstavu, tu kategoriju. Pa sekundarna prerađevina, samo što je kod nas teško naći dobar i kvalitetan hleb, znaš, teško je naći dobar, ukoliko baš neko hoće bez problema možeš da spojiš sve namirnice i ispečeš svoj hleb, to je vrhunska stvar, samo što je to baš posao i većina ljudi nema vremena za to, ali kako meriti stvari koje su, da kažem, domaće, evo isto dobar tip za sve ljude. Recimo ako uzmeš 500 grama recimo brašna i uzmeš recimo staviš vodu, kvasac, šta god još ide u to, neke semenke na primjer, ti uzmeš i sabereš sve to. Znači sabereš i dobiješ ukupne makrose. Ako su ukupni makrosi za ceo hleb recimo 500 hidrata i imaš 50 grama masti na primjer, recimo ajde, samo da tipa bude lakše za računicu, ti staviš na kraju ceo hleb na vagu i onda vidiš koliko ceo hleb ima te nutrijente i onda nakon toga kada isečeš određenu krišku ti vidiš ako si stavio 100 grama, a 100 grama po celoj računici kada sam podelio ima toliko i toliko, ti dobiješ tačnu količinu koju imaš i onda tako možeš da meriš nutritivnu vrednost za neke stvari koje praviš onako što se kaže domaćinski. Eto, to je to. To ja takav imam isto u kronometar, mi je ukucana sirnica, ja sam uzeo sve sastojke sirnice, sir, jaja, bijelo brašno i onda sam izračunao sve i imam tačno, ako uzmem sa recimo 300 grama sirnice, ja tačno imam u tom odnosu to. I mene prijateljica jedna pita, a šta ću sa supom koju pravim za familiju? Ja njoj kažem isto tako, teoretski bi tako mogla, da uzmeš, da izvažeš, lonac prije izvažeš, poslije imaš apsolutnu tanjir, vidiš koliko je jedan, kaže ona, ali neće uvijek biti ista konzistencija. Rekao, neće, ali plus minus hoće. Da, apsolutno. Tako da eto, to je jako prosti praktičan savjet koji mogu da koriste mnogi koji imaju nedoumicu, kako meriti te neke stvari, ali mislim da je taj neki lifestyle ukoliko je kako treba, tih nekih 10% apsolutno neće da pravi neku razliku po obroku, mislim ovdje pričamo konkretno za tu prijateljicu tvoju po obroku, to je stvarno zanemarljiva stvar na kada gledamo taj dugoročni vremenski period. Da se vratim na rutinu i to sve, jer malo prije si pomenuo, htio sam to povezati, ne skirajte se, sve što sam krenuo, to ću završiti u ovom podcastu, ovo će biti maltene zadnji, pa ćemo dati, ako još jednu zadnju riječ, završne rečenice. Sad recimo tebi, to je tvoja rutina, tvoja ishrana i ti jedeš svaki dan slično. To se dosta ljudi ima neku averziju prema tome, kao on je takav, kao to je ekstrem jedan.
I sad, dosta ljudi će reći ono, daj, Darko, pojedi recimo XY, daj malo, hajde ovo, hajde ono. Isto tako ko što će dosta ljudi doći ubaciti se u tvoj set koji dolaze, zagrijavaju se, ovako znaš šta bi radio, tako i ovi ljudi, da hajde van tam, ali ti znaš za sebe šta je najbolje. To je individualno za tebe kao analitičan mislim sa analitičnim umom što imaš, sa tvojim iskustvom, sa tvojim razmišljanjem, tvojim stavovima, ciljevima, to je za tebe idealno. I ne može ti niko ništa reći. I to nije, za tebe to nije ekstremno, to je ta šajba. Možda je ona sad kod tebe čišća neko od nas, možda je prljavija, mislim, najvjerojatnije nije, ali to je ta, znači... Ali treba razmišljati kao da je prljavija, uvek. Jel da je? Da, uvek trebaš da pođeš od toga kao da je prljavo, tako da to je jako, jako bitna stvar. Pa moramo pojesti picu onda kad dođem. Vidjet ćemo. Šalim se, pazi, ja sam došao do te tačke da su meni sve te neke stvari, znaš, da sam prilagodio svoje obroke sebi, da meni nešto odgovara, da mi bude kako treba, da mi bude ukusno, da mi prija i da odgovaram ovom rezultatu, ispunjenju mog cilja, tako da tu nema šta. Ništa, Darko, onda... A izvini, još jedna stvar, to će, biće video to mi na YouTube-u, to mi je želja da prenesem to. Mozak radi na principu neuroplastičnosti. Znači, kada vi imate neki XY input, očekuje se neki output. Znači da su to jako, jako bitne stvari. Tako da nema tu šta. Ne, sviđa mi se ta neuroplastičnost, definitivno. Zato što to kad sam tek krenuo, mislim, jako čudne stvari se desile. Ja, recimo, zob nisam prije, ovsanje nisam volio, nisam nikad nijeo. I onda kad sam prvi put probao s jajima, bilo mi je bez veze skroz. Ali već 7. put je bilo baš lijepo i malo prilagodiš, dodaš možda malo neke sose, malo nešto, malo ovo, bude odličan obrok, kao receptori se prilagode. Sad, da, dopaminski receptori su isto veliki problem. Baseline se poveća, tako je. Znači ti očekuješ mnogo veći stimulans i onda nakon toga dopamin je isto tema koja je jako, jako zanimljiva, ali taj tvoj expectations je jako drugačiji u odnosu na nekog ko ima taj neki plain input. Tako da isto jako, jako bitna stvar. Darko, ovako sam ja htio krenuti podcast. Darko, a ti si trebao reći Ismar. To. Uvježbani smo. Ništa, predobar podcast stvarno, neki riječi za kraj, jer stvarno, ja mislim da je ovo odlično vrijeme, jako smo puno lijepih stvari na jako lijep podcast, ne znam više šta reći, hvala ti puno, Darko. Hvala tebi puno na pozivu i uvek ćemo nastaviti ovako da komunikacija bude go with the flow. Znači mi nikad nemamo neki koncept i tako, to uvek pustimo da razgovor ide svojim tokom i do sada se pokazalo uvek izuzetno uspešnim, tako da družit ćemo se mi još kao i do sada, nema tu šta, a do tada očekujem te kod mene u Nišu da dođeš da se malo družimo i da odradimo neki trening, tako da izuzetno se radujem tome i očekujem te željno. Biće 100%. Ja se zahvaljujem svima što su gledali. Budite jako dobri jedni prema drugima.